nešto jako zanimljivo u Brew Heavenu. Ali pre nego da se bacimo na video, obavezno ostavite jedan veliki like i subscribe. I obavezno se pridružite našem Disco serveru. Tamo se svakoga dana družimo, igramo Roblox i snimamo videe. I možda baš vi budete postali deo ekipe za snimanje videa. Pa hajde da krenemo. Šta? To je bio samo san. Upravo sam imala najgoru noćnu moru ikada i da budem iskrena, nisam ovako nešto sanjala, pa neki duži period, još od onog puta kada me je kidnapovao stalker. Pretpostavljam da sam se uplašila u vezi onog učitelja i da je sve to uticalo na mene i sanjala sam da me neki čovjek posmatra, ali naravno to nije slučaj, nego eto, jednostavno pretpostavljam da mi se stare traume vraćaju. Morala bih da odem također i do WC-a. Ha? Šta je ono? Da li sam ja to dobro videla? Ko to stoji na putu u sred noći? Čekajte, morat ću ja ovo da špioniram. Kako da se išanjem napolje, a da me niko ne vidi? Možda sa zadnjeg ulaza? Da, to je odlična ideja. Otvorit ću vrata i vidit ću šta se dešava ovde. Ne, ovo je nešto jako sumnjivo. Sakrila sam se i sada je vreme da ih špioniram. Pa čoveče, šta je toliko bitno? Probudio si me u 2 ujutru! Ajde bre, matori, ne buni se, šta ti je? Čoveče, priča šta ti treba. Želao bih da kupim ovu kuću, a? Šta kuća? Ali ovdje nema nikakve... Ovo je kuća? A, ma odakle? Tačno preko puta naše? Kada je ona tu izgrađena? Bukvalno je nije bilo juče. Oh, čoveče, zar to nije moglo da sačeka? Aj, idem ja na spavanje, pa ćemo to sutra. Druže, ako kažem da ovu kuću želim, moram da je dobijem. Jel ti to jasno? Hajde, mladiću, ostavi me na miru. Laku noć. Da u moment želi moj prijatelj da vas čuje. Ha, prijatelj? A joj, oduzimaš mi dragoceno vreme. Halo? Ko je to? Rekao sam ovo dečku da je kasno i da nemam vremena sada. Ljudi, noć je, šta vam nije jasno? Pa upravo je čovjek, pogledajte vreme napolju, mrkli mrak. Molim? Dede, ne znaš u šta se upuštaš? Vi ste? Ma šta je ovo, ko? Sa kim je ovaj starac pričaš? Zašto se toliko puno uplašio? Prodajem odmah. Po nižoj ceni. Molim, šta? Da li to neko njemu preti? Ljudi, šta mislite, sa kim on to razgovara? E pa, gospodine, da li želite da vam pokažem kuću? Ma neka, znam ja da je dobra ova. Evo pare i beži odavde. Ha, dao mu je pare? Ma zašto bi ovaj deda samo tako prodao tu kuću? Šta radi? Šta radi ovaj učitelj? Zašto se ovako pomera? Šta je ovo? Jao, brzo moram da idem, moram da se sakrijem. Šta ako vidim da ga špioniram? Mislim, ne znam, nisam ni ja samo sigurna. Činilo mi se kao da je pogledao baš u mom pravcu. Nemam pojma, ali prvo ću se vratiti u kuću. Ovo je bilo jako jezivo i jako strašno. Možda bih trebalo i da zaključam vrata, nisam sigurna. Ha? Evo ga, učitelj, gde je krenuo? Može da vidi svoju novu kuću ili možda ipak ne. Špionirat ću ga odavde, ovako mi je nekako bezbednije. O, šta? A, gleda u moju kuću, šta? Jao, ja nisam zaključala vrata, jao, šta će sad uraditi? Brzo moram da vidim, mislim moram da se išanjam, ne želim da me vidi. Čekajte ovako polako, da vidim da li, šta, on nije ovde? Evo ga, omoga, šta radi ovde? Ah, dobro veče, moje nove komšije. Malo je jeziv, moramo priznati. Jedno čekam da se vidimo svaki dan, za kim on to priča kada svi mi spavamo. Ja i sada ga se plašim, znala sam da je nešto sumnjivo u vezi onog učitelja. Kao da nije došao u školu sa namerom da uči decu, nego kao da ima neki plan i sada sam ubeđena u to. Laku noć, lepo mi spavajte, he. A, ovo definitivno nije normalno, mada šta ako ja grešim, šta ako on samo želi da bude dobar komšija i zato se doseli ovde u Brew Heaven i eto, mi smo se sreli i kolege smo i možda je to razlog? Ne znam, možda sam ja samo pogrešila, mada zar nije rekao da je kupio kuću u Brew Heavenu i da je njegova kuća crvena, a ovo je definitivno brown. Možda sam samo previše umorna i treba mi samo malo.
malo odmora i razmisliću kada ne budem bila ovako pospana. Mada, vratit ću se samo na spavanje. Ne mogu da kažem da sam baš najbolje spavala. Ne znam da li to zato što, ne znam, zato što sam imala loše snove ili zato što je ono bila stvarnost, inače nisam ni ja sama sigura. Bila sam previše umora. Nego, hajde da ja odem do WC-a i operem svoje ruke. I da se naravno sredim, da se umijem, da operam zube, da očešem u kosu i tako dalje. Pa da bi možda najbolje bilo prvo da probudim ultrasa. Hej, ultrase! Ultras može da spava po 15 sati i najgore od svega, jako ga je teško probuditi. Ultrase! Još samo 5 minuta. Ultra... O, neko zvoni? Ha, hajde da vidimo ko je to u pitanju. Možda novi komšija učitelj, ne pada mi na pamet. O ne, to je neka žena. Zdravo, dobar dan gospođo. Recite šta vam treba? Ja sam vaša nova komšinica. O, stvarno? Došla sam ovdje da se upoznamo. O, stvarno? Pa, ja sam Maša Plejsa, kako se ti zove? Ja sam Bubble. O, babo, nikada nisam ranije čula za to ime ovdje u Brookhavenu. Da, jako je retko, he. E pa, babo, dobrodošla u Brookhaven. Nadam se da će ti se dopasti ovdje. Da li mogu da uđem u kuću? Pa, hajde, slobodno. Ja sam kupila ovu kuću pre par dana, tako da i za mene ona nova. Pokušavam da se naviknem na nju. Kako vam je lepa kuća? O, hvala puno. A gdje ti živiš? Da, slobodno reci. I da je neko ružno, glupo mjesto, ja živim ovdje na kraju ulice. On na kraju ulice? A, kako to misliš? Ali na kraju ulice pa... Pa nema nikakve kuće. Ma da, ja, evo, samo što se nisam odselila. Stvarno, odselila odavde, pa samo što si došla. Čekam jednog čoveka, o, kog? Mislim, ne želim da se naravno upućem u tvoje lične stvari. Treba da mi reši neke stvari oko kuće. Kada budeš došla kod mene, vidjet ćeš. Pa da, naravno. Naravno, ako si nova, upoznat ćemo sada. Da li živiš samo ovdje? Ne, živim sa ultrasom i sa svojom decom. Aha, ima vas tako puno, pa nema nas puno, mi smo četvoro člana porodica. Ne, jako se žurim, da li mogu da odem do WC-a? Da, možeš, ima gore jedan WC za goste, tako da možeš otići u njega. Ma, ova žena mi je također sumnjiva, mada možda greši. Da, ma ko si ti? Ma što treba moj spavljice sobi? Šta je ovo, što je ovo? Ultra se šta? Gdje je ona otišla? Hej, ti stani! Šta kaže? Hej, zašto je otišla, a? Izvini, pogrešno s tobom, mnogo mi je neugodno. A? Samo tako? Šta? Ma, mogla je samo da me pita gdje je veće... Maša Blaze! Ma šta je ovo, Maša Blaze? Pa ko je ova žena? Ma šta se dešava? Ultra se, pa to je naša nova komšinica koju su se preselili ovdje preko puta, vidiš? A dobro, reci ti meni, šta će naša komšinici ovo ovdje? Šta je to? Zna, Mašo, ovo je ponela kada je ušla u našu sobu. Ultra se, moramo da saznamo šta je to i uređaj. Ne znam, ona kada me videla pobjegla je i onda je ovo samo ispalo. Ma Ultra se, možda je to samo neka igračka, izgleda kao avion. Moramo ovo da joj vratimo, mislim ja bih joj to odnala, ali ne znam gdje živi. Ma dobro, Mašo, ovaj upravo si neka igračka kao neki avion, kako leti avion. Postao sam pilot, skači. E, Mašo, lepo dobro jutro, Mašo, please. Dobro jutro, Ultra se. Ultra se, da li si siguran da je to samo igračka? Meni ona deluje kao neka jako sumnjiva oprema. Ma Mašo, ma opusti se, ajde, vikend je, djeca spavaju, nemaš posla, malo se Mašo... Ma da, Ultra se, upravo si. I odmaraj se, malo uživaj. Nisam samo navikla da odmaram. E pa, Ultra se, znaš kako, ja bih otišla malo do prodavnice i da se ošišam. Ajde, Mašo, pa se vidimo kasnije. Hajde onda, Ultra se. Ma nego, hajde ja samo da krenem.
jako mi je drago što ću u kontu moći da odem do frizera. Nisam se šišala još od kada sam postala beskućnica. Tada mi se kosa jako zamrsila i da budem iskrena, nisam nikad uspela u potpunosti skroz da očišljam. Tako da će ovo biti odličan početak za mene. Nego, hajde da požurim, da ne zakasnim, to mi baš ne bi bilo potrebno. Eno ga tamo i frizerski salon, jedini frizerski salon, ali također i najbolji u Brookhavenu. Ja ga jednostavno obožavam. O, šta je ovo? Donirajte mi za hleb? Ha? Ovo je čak mi od negde poznat, ali nisam sigurna od gde. Gospodine, da li vam je potrebna pomoć? Da, molim vas. Oni su došli i sve su mi uzeli. Molim, da li možete malo da pojasnite ko je došlo? Ko vam je šta uzeo, gospodine? Morate lepo da mi objasnite da bih mogla da vam pomogne, da saznam šta je problem, znate? Ne znam, gospodine, šta da vam kažem. Ne možete samo tako da držite znak i da očekujete da ćete nešto... O! Hajde, tata, uđi u auto. Ha? Gospodice, trebate bolje da se prijete o vašem ocu. A pretpostavljam da je ovaj gospodin jako star. Ma, moj tata voli tako da se glupira. He, he. Ovo da se glupira, da li... Šta mislite pod tim? Pustite me na miru! Ja vas ne poznajem! Ha? O, idemo, tata, smiri se, sve je okej. Gospodine, smirite se, sigurno ste jako stari pa ste izgubili pamćenje. Hajde, to je vaša ćerka. Jadan čovjek, sigurno je toliko star da je izgubio pamćenje i da više ne prepoznaje svoju ćerku. Pa to je jako tužno. Nego, hajde ja samo da se zaputim kod frizera jer ne želim da zakasnim. E, tako. Dobar dan, da li kasnim? Izvinite, susrela sam se sa nekim čovekom na ulici pa smo se zapričali. Dobar dan, šta radimo danas? E pa danas želim malo da skratim kosu. Jako je puno porasla i zamrzila mi se, tako da ćemo morati nešto malo i da odsečemo. Dođite da vam operem kosu. Može, to će biti savršeno. Uživat ću u ovom tretmanu. Sjajno, a vi? I ja sam super, nisam bila baš super pre par dana, ali sada sam savršeno, imam lepu kuću i para i sve ide savršeno. Zašto niste dugo menjali boju kose? Ja nikada neću menjati boju kose, znate kako? Roza je moja boja i ja sam poznata po njoj. Ja ću vas ofarbati u crno. Ma ne, kakva crna, samo ne u crnu, a i ne želim nikakvo farbanje, znači samo šišanje. Ma hajde da probate novu boju, ma znate kako? Hvala vam puno, ali stvarno ne bih željela da isprobavam ništa. Ova roza boja koju trenutno imam je savršena. I danas radimo klasiku ili ste za neko drugo šišanje? Ma da, radimo klasično kao i uvek, ne želim baš ništa menjati. Maša, please! Ultra se? Izviniš da te prekidam, ali situacija je hitna, možeš li da izađeš napolje pod hitno? Ultra se, pa vidiš da mi pere kosu! Kakva kosa, to je gotovo, Maša si to... Čekaj, sad čekaj, da li me stvarno teraš da izađem sa mokrom kosom napolje? Jeste ovaj gospođo od frizerka, vi izvinite, nije nikakav problem, nadam se ovaj da vi tu uživate i da ćutite i da stojite, ma Maša... Dobro, Ultra se, hajde, pređi na stvar, slušam te! Maša, vidi ti ovo, za ovu stvar ovde, a? Da? Šta kaže frizerka? Ma pusti frizerku. E, vidiš, Maša, ovu stvar ovde? Da, vidim. Ja sam, Maša, čitao da je ovaj uređaj, mislim, da on služi za prisluškivanje. Wow, pa on je sigurno neki tajni agent. Pa nisam o tome razmišljao. Svaka čast, Maša, svaka čast. Ultra se, stvarno je bilo cool da imamo nekog prijatelja tajnog agenata. Jeste, slažem se. E pa Maš, idem ja. Ajde, čao. Okej, čao, Ultra se, vidi... Što? Što se dešava ovde? Kako frizura želela Maša Place, pa kao i uvek, kako miriše njena kosa? Hej, ti! Stani! A, ko? Učite, šta? Hej! Frizerka, šta se dešava? Odakle se ovaj čovjek stvorio? Ne znam, stvarno, mnogo sam se uplašila. Ma da, shvatam, nego moram sada brzo da idem da ga nađem. A, gde? Nema ga? A, evo ga ovde! Hej, stani! Hej! Ha, moram brzo da ga pratim pre nego što bude bilo previše kasno. A, gde? Nesto? Aha, evo ga! A, moram brže, moram da ga stignem. Jednostavno, moram. Moram da ga zustavim i da ga pitam šta se dešava. Ne može samo tako da pobegne. Ha? E, tako i... A, šta je ovo? Ej, ti, što si me zaustavila? Ha, sada će da mi pobegne. Ma da opet se doselio pored mene, tako da sigurno ću ga naći. Bez
Kaže, dok možeš, ovaj put je drugačije. Molim, ma šta je drugačije? Znaš šta priča ova žena, divno! Sada mi je on pobegao i ništa nisam shvatila. Ma, je, znate kako, otići ću samo u kući da kažem Ultrasu šta se dešava. On mora da zna za ovo. Ultrase, možda imamo problem... Molim? E, Maša Plenis, ovo je naš novi komšija. Dobar dan, Maša!